košarkaški klub Užička Republika. Tako da sam ja tu proveo godinu dve dana, dok me nije zapazio trener pionirskog tima tadašnjeg Partizana, davne 1986. A da li možete da nam kažete koja je neko vaša omiljena? Da li možda više volite crvena ili bela vina, domaće ili strane? Mi nekako više volimo da damo prednost domaćim vinima. Pa mi je recimo taj Rubinov Roze, recimo da dosta, ali nemamo ništa protiv ni vina koje, s kojima vi sarađujete.